Poštovanje, dragi gledaoci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, moj današnji gost je ekonomista Branko Dragaš. Gospodine Dragaš, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav tebi i gledaoci. Krenemo prvo o ekonomiji. Kako nas praktično varaju? Prikazuju nam plate da su stotinama evra i slično, ne kažu da je u stvari fiksni kurs dinara, da to ne vredi toliko. Kako se to odnosi na cene, na životni standard? Mnogo se ljudi žali, pogotovo ljudi koji rade nešto u privredi, da su prometi sve manji i manji, bukvalno ne više iz meseca u mesec, nego iz nedelje u nedelju. Pa evo, presek ekonomskog stanja, recimo, na današnji dan okvirno. Znači, spoljno-trgovinski deficit je rekordan u vladavini njegovoj od 2012. do 2023. zaključno, a to je 70 milijardi evra je na taj način otišlo iz Srbije. To je nenormalna cifra i neće ni jednog trenutka niko, da li si primetio da ni u izborima, ovim lažnim nameštenim, ni uopšte više niko u ekonomiji ništa ne priča. Svi su pričaju ko će, koje mandate, da li Evropa i ostale budalaštene ekonomije, niko ništa ne priča, a evo tih rezultata, znači najveći spoljno-trgovinski deficit u istoriji Srbije se desio 2022. godine, 11,4 milijarde evra. Znači, 70 milijardi evra je otišlo jer je pokazalo se da sve je postavljeno na onoj dosmanlijskoj politici zašto da proizvodimo kad možemo da uvozimo. To je dovelo do toga da je deficit budžeta i za ovih njegove vladavine 12 godina oko 24 milijarde evra. Sa tih 70 milijardi to je 94 milijarde evra. To je koliko smo mi osiromašili i koliko smo mi opljačkani. Ono što se oni hvale, i vidimo kako i ovaj uzurpator i onaj njegov plagijator ministar tvrde kako su puni para. U biznisu, pogotovo u ovom financijskom, bankarskom u kome sam ja 40 godina, kad imaš na računu pare, to je dokaz da si glup. Kad ti pare stoje na računu. Još glupije je, ti si mlad bio kad je Dafina pokazivala, ona prevarantica u piramidalnoj štednji, kada je pokazivala pilići srpski, evo pogledajte, u kasi se nalaze stotine miliona maraka i ništa ne brinite. Novac mora da bude u proizvodnji, u farmi, u industriji, u obrtu, u uslugama, u turizmu i tako dalje. Ne može novac da se nalazi na računu. Oni kažu, evo pogledajte, puni su nam računi. To je dokaz koliko su oni glupavi, tupavi, bahati, pokvareni. Dakle, kako oni dolaze toga da prikažu da je novac na računu? Oni punih 10 meseci ne ispunjavaju svoje obaveze, kasne. Tako da mi imamo sa početkom 2024. godine... Mislite vraćanje PDV-a i te... E, sad ću doći do... Znači, da mi imamo na početku 2024. godine, znači, da PDV izvoznicima nije vraćen, to je nekdo oko 3,8 milijarde evra. I sad si ti proizvodio, to znaš, i ti sad potražuješ svojih 20.000, 20 miliona, nije bitno. Ti potražuješ i oni uredno se javiš da ti vrate, oni ti sutra pošalju inspekciju i onda nastaje nevolja i onda ljudi ćute. Znači, startovali smo u 2024. godini sa 3,8 milijarde evra neprenetih sredstava privredi. I to se, onaj ko se razume u bilanse, a 99% naroda uopšte to ne razume se, znači to može da nađe na zvaničnom sajtu Ministarstva financija, na biltenu za javne tamo, javni bilten, i onda mora da uđe te cifre sve da posmatra. Sledeće je 1 milijarda nije u 2023. preneto po raznim osnovama, od dodataka, ovih, onih socijalnih i tako dalje, znači to je 1 milijarda. Znači mi u 2024. startujemo sa 4,8 milijarde minusa, a oni govore o plusu da država ima. Znači, već za ova dva meseca je napravljen, svak mesečno se otprilike pravi 200 miliona evra budžetskog minusa. Znači, imamo već 400 miliona evra. I ovih 4,8, to je 5,2 milijarde evra. E, sada dolazi ono što je suština. Dakle, kamate i plaćanje kamate u odnosu na prirast bruto domaćeg proizvoda. Sad dolazimo šta je to zaduženost u preseku stanja. Znači, zaduženost, on kaže, evo, spoljni dug je već sad prešao 50 milijardi evra. Međutim, mi ne možemo da posmatramo, mi državu moramo da posmatramo celovito. Moramo da posmatramo spoljni dug, unutrašnji dug, dug banaka, dug građana i dug
kompanija, preduzeća. I to je dostiglo cifru 100 milijardi. Dakle, sada kamate koje su usled ovih intervencija centralnih banaka FED-a i Evropske centralne banke, pogrešno jedna totalna politika, dovela do skoka cena kamata, to je dovelo do skoka cena našeg zaduživanja. Tako da su naše kamate sad otišle na 5, 5,5, 7 i tako dalje. I sada ukupan taj dug, naša kamata ove godine, ukupan dug koji mora da se plati kamata je 3,5 milijarde evra. 3,5 milijarde evra. Ali prirast bruto domaćeg proizvoda, znači ono što smo stvorili u toku 2023. ili što ćemo stvoriti u 2024. godini će biti 1 milijarda. A ovo je 3,5 milijarde. Znači mi ne možemo gotovo, znači mi ne možemo, ajde da kažemo, skoro manje od 30% ne možemo da platimo od ono što smo zaradili u toku godine, da isfinansiramo kamate. Znači, sa ti 3,8, sa ti 3,5 milijardi, 5,2, znači to je 8,2, to je 8,7 milijardi evra. I sad na to dolaze glavnica koja ova godina dospeva oko nešto 8 i nešto milijardi evra. Znači, recimo, sve ukupno ove godine opterećenje na građane Srbije, na privredu Srbije, na državu Srbije će biti 17 milijardi evra. Otprilike toliki je bruto domaći proizvod. Dakle, da ništa, da živimo 6 miliona i 600.000 stanovnika da živi od vazduha čitavu godinu, da ništa ne trošimo, mi ne možemo da podmirimo... A čekajte, ovo što on kaže, koliko 65, 6 milijardi BDP raste... E sada, to je kod BDP. Znači, bruto domaći proizvod se lažno prikazuje. Znači, naš ekonomski tim Pokrete Mobek, predvođen, znači, profesorom Komazecom, profesorom Ivanom Pajovićem, profesorom Predragom Mitrovićem, Miroslavom Poravinjom, Draganom Radovićem i nama ostalima, znači mi smo izračunali šta se dešava. Znači, inflacija raste i ona naduvava dinar. Dinar će da propadne jer je lažan, lažna vrednost dinara. I sada, pošto kurs stoji, a namerno stoji jer preko kursa se uvozni lobi bogati i banke se bogate. Sad ću to da pokažem na konkretnim primjerima. Znači, i sad imaš ovako, i on kaže, znači tebi raste u dinar jer inflacija, znači mi imamo onaj podatak da je 2012. kad je on došao na vlast, ne znam, 35 kW struje bilo 350 kW bilo 1200 dinara, a da je danas 5500 dinara. Koliko to povećanje? Negde oko 460%. Prema tome, to je direktan udar na standard. I ti prikažeš da je EPS prošle godine bio u plusu, gde je građanima preko 41% porasla cena struje, a privredi preko 100% cena struje. Ima već BDP. Ma, jeste. I ti sada kažeš, i šta je to, sam ja uvek objašnjavao, kako oni računaju, gde su još uključili prostituciju, trgovinu, narkotice, sve ono što ne sme da se uključi tamo. Znači, Ljuba da meni 100 evra, ja Ljubi vratim 100 evra. Ljubi meni opet daja 100 evra, ja vratim opet 100 evra. I sad pitaš, a koliko tu ima evra? Oni kažu 400 evra. Kako 400 evra kad je to istih 100 evra? To je ta zabluda o bruto domaćem proizvodu. I on je realno negde oko 40 milijardi, nije tih 69, jer ti kad uzmeš stope rasta i staviš na običnu stopu rasta, znači ti vidiš da je to potpuno nenormalno. Jer a šta uvećava BDP? Uvećava ga to što u dinarima inflacija naduvava, a kurs stoji. I to kad ti podeliš jedno sa drugim, tebi izgleda da raste i on kaže, molim vas, evo plata 700 evra, 800 evra i tako dalje. Jedini način našeg spasa je prelazna vlada stručnjaka, iskusnih ljudi koji će da pomognu da izađemo iz ove tragedije. Međutim, kurs je nerealan i taj kurs nerealan, naduvan je dinar će da propadne i ta propast će dovesti do takvog političkog potresa koji može njega potpuno da izbriše u financijskom tsunamiju. To će se desiti onoga trenutka kad prestaje zaduživanje. I šta on zapravo radi? On zadužuje građane Srbije, najveća zaduženost u istoriji Srbije, već smo došli do 100 milijardi evra, bez 18 milijardi evra koje on planira za nove pljačke, prevare i ostalo, znači i građane, i on potkupljuje građane Srbije da ćute i da izlaze na nameštene izbore i da budu varani, to je loša crta nas Srba, to je povodljivost.
i on to kupuje i to će jako skupo koštati građane i sve nas, znači jer to je kao na Titaniku koji tone, mi kažemo šta to nas briga, mi sviramo, pevamo, sve to u redu, kad se budemo našli u ledom okeanu, eto jedna metafora, onda će reći po šta je ovo o čemu se ovde radi. Zato ove emisije smatram obrazovnim, prosvetiteljskim emisije koje će za ozbiljne ljude koji vole Srbiju, za ozbiljne ljude koji vole svoju porodicu, koji vole svoje svoju decu i unučat za budućnost ove zemlje, reći čekaj bre, pa pogledajte, ovi svi podaci koji sam ja dao, to su sve njihovi zvanični podaci. Zamisli kada naš tim iz pokreta modbe stručnjaka uđe recimo i pregleda bilanse. Nama treba oko 3-4 dana po 20 sati sa ljudima. Šta je, ja znam nas su stručnjaka, dugo sam u javnosti, koji rade u ministarstvima i sad će pred penziju. Oni su fenomenalni stručnjaci, ali oni su nemoćni. Znači treba samo skinuti taj ološ od ozgo i ove ljude da daju prave podatke. Mislim da će podaci biti sigurno za još 30, 40 do 50% gori nego što sada iznosimo. Jer imamo još jednu stavku, to su bankarske garancije, koje su vrlo, znači ljudi obično, ne znam, kaže, pa banka, znaš, ono, potpišem pa dam garanciju. Pa da li si dao kredit ili si dao garanciju, to u kreditnom potencijalu je isto. Ima još jedna prevara koja se vuče na takozvanim stranim direktnim investicijama. Na stranim direktnim investicijama, Kinezi strana direktna investicija uložili su autoput. Pa je li to njihov autoput? Pa jeste. Znači strana, znači oni sad će eksploatisati i oni će sada ubirati a ne, oni će izgraditi, a mi ćemo onda platiti kamp. Pa čekaj, nije onda strana direktna investicija, jer ti onda kažeš koliko ima prolazaka na autoputu Knjaz Miloš, koliko ima prolazaka, da li se tebi to isplati? Pa ne isplati se, tebi treba da bude 50.000 prolazaka da bi ti se isplatilo, ti imaš ne znam 20 i nešto hiljada prolazaka. I onda ti radiš ono isto što su radili dosmanlije, s kojima sam se ja odmah u startu posle 3 meseca razišao, umjesto da ulažeš u fabrike koje prave proizvodnju, prave novi proizvod, zapošljavaju ljude i onda oni, fabrike prave puteve, ili im trebaju putevi, ti ulažeš u puteve da bi krao, to se svuda dešava, to nije samo kod na Balkanu, to je svuda u svetu, tako, i onda imamo te cene puteva koje su, ja sam od jednog švajcarskog... Jeste, ali se svugde radi studije izvodljivosti nekog puta. Pa ne sve, nego mislim, to ima tačno kako se radi i ja sam učio koliko bi... Naučio me jednostavno čovjek, moj partner iz Švajcarske koji je gradio pute po Švajcarskoj, kako treba put da ne mrne, put kada napravi put, on 25 godina ne smije da mrne nigde, ništa, nikakve promjene na njemu ne smeju da budu i to je recimo kroz Vojvodinu, taj put ne smije da košta više od 2 miliona evra, mi vidimo sad s ovim kako ga zovu Osmeh, ovo od Sombora pa tamo ka granici Rumunskoj, da će to izaći negde, ne znam, 12, 14, 15 miliona evra, što je dokaz o tim krađima. Dakle, sve to predstavlja veliko opterećenje koje privreda i građani Srbije ne mogu da izvedu i kaže kad će doći do kraha. Znači, u Rusiji se to desilo 19. augusta 1998. godine. Ja sam 8 godina ranije u ministru financija, premijeru, guvernerima ruskim nacrtao šta će se desiti, da će doći do sloma. Oni to nisu verovali, taj slom je tamo trajao 4 sata. U Srbiji će to da bude kad prestane zaduživanje, to će da traje par sati i kurs koji je realan danas treba da bude negde oko 280. Znači, kurs će da neće biti 280, otiće na 400-500, jer onda ide pomahnitalost tržišta koji se bude uplašilo. A šta rade banke? Banke su se zadužile, ove koje su 90% u vlasništvu stranaca, znači to je, time smo izgubili potpuno nezavisnost financijsku, znači banke uzimaju 6,4 milijarde evra iz inostranstva i uložu u Srbiju. Recimo, tada kada su kamate bile male, oni uzmu, ajde 6 milijardi, uzmu po kamati od 0,25%, a ovde plasiraju po kamati od 7,25%. Primjer, ajde manje, neka bude 5,25%. 5% minimum oni zarađuju na toj transakciji. A ako pretvore u dinare, onda zarađuju duplo više. I bankama se isplati da kurs bude, to su čuvene špekulacije,
bankarske koje su dovele do takozvane jugoistočno-azijske tamo krize 1987. godine, kad su ona četiri tigra poklekla, znači i oni isisavaju na taj način, znači samo na, koliko to znači, na 100 miliona je 5 miliona, recimo neke 5%, na 100 miliona milijardu je znači 50 miliona, znači na 6 puta, znači oko 400 miliona realno se samo na tome, na kursnim, na tim kamatnim razlikama banke zarađuju. I sad imaš ono što je profesor Komazec, radeći bilanse banaka, pronašao da vidiš kako je to tendencija uništavanja. Znači, na vlasti u Srbiji se nalaze zlikovci, veleizdajnici, banditi koji mrze svoj narod i koji su dobili zadatak da unište svoj razum. Pazi sad ovo. Slušaj sad ovo je znači podaci koje je profesor Komazec izvodio, tabelarno prikazani, sa kojima se potpuno slažem. Znači, država drži pare naše, poreskih obveznika, 821 milijardu dinara, to je 7 milijardi evra, drži u Narodnoj banci Srbije na depozitu. Pazi ovo. A onda država se zadužuje kod poslovnih banaka za 757 milijardi dinara. Čekaj, ste vi normalni? Vaših 821 milijarda držite tamo, a zadužujete se od poslovnih banaka. Ta transakcija košta državu 200 miliona evra godišnje. 200 miliona evra. Ta transakcija donosi banci prihod od 200 miliona evra. I videli smo ovu kroz ove transakcije kamata spolja i unutra da je to opet 400 i ovih 200, to je 600 miliona. Prošle godine banke su bile u plusu 800 miliona i one četiri nacionalna stadiona. Jeste, i njima u interesu da kurs bude stabilan i dogod je stabilan kurs, oni vrše pljačku Srbije i taj ogroman spoljnotrgovinski deficit. I sada kad dolazimo do te ekonomske monetarne politike, onda vidimo sledeće. Da su banke plasirale 2023. 66 milijardi dinara uvoznicima. Znači, finansiraju uvoz, a za izvoz nula. Znači, jednostavno, namera im je da potpuno unište srpsku privredu i da nas potpuno, znači, potpuno dovedu do bankrota, koji mi smo već faktički u bankrotu i samo se zadužujemo, znači, da bi on još neki mesec, neku godinu mogao da vlada. I poslednje podatak koji, znači onaj ko, ja pričam potpuno, ne govorim ekonomskim jezikom, nego jezikom narodnim, da svako može da razume, znači PDV koji puni budžet. Dakle, od PDV-a, znači 87% ukupnog PDV-a koji puni budžet dolazi iz uvoza, a 13% iz izvoza. Ti kad dođe neki stranac koji se razume u financije, kad to pogleda, kaže ova zemlja bankrotirala, nema što više dalje da gleda. Znači, treba da bude obrnuto. Treba 87% da dođe iz domaće proizvodnje, a samo 13% iz izvoza. Još jedan podatak, znači negde oko 386.000 ljudi samo radi u proizvodnji koje treba da izdržava 6,6 miliona građana Srbije. Dakle, sve ovo kad se sumira, Srbija je bankrotirala, sledi, znači onog trenutka kad prestane zaduživanje, sledi potpuni slom i to će se deti, sledi drastičan pad životnog standarda, kurs će da ode na 300, 400, 500, pitanje da će da se zustave, plate će da padnu na 150 evra, penzije će da padnu na 50, 60 evra i sada poruka građanima Srbije. Vi koji radite, dobijate pare iz budžeta, to je milion ljudi je na budžetu. Tu računam i privatne kompanije koje su formalno privatne, koje ne bi mogle da opstanu, to su takozvane zombirane kompanije koje dobijaju direktno iz budžeta para i tako dalje. Znači, vi jednostavno neće biti para za plate, to je jedno, i drugo, penzioneri, 1.620.000 penzionera, od čega milion ima penziju manju gotovo 200 evra, gde 350.000 penzionera imaju manju penziju od 120 evra, gde, ne znam, 90.000 penzionera imaju manju penziju od 90 evra, naročito poljoprivredni penzioneri, dakle, doći će do potpunog sloma i onda će sad, idemo na taj socijalni deo, građani će biti primorani da traže promenu, bit će primorani da izađu na ulice, to je taj element koji će izvesti narod na ulice, što smo mi pozivali da se ne izlazi na izbore, da je sve to namešteno, jer je potkupljuju se, znači sve što se radi, potkupljuje se da bi se zadržao model ekonomskog uništavanja Srbije.
Sad, građani su za sada, dobro, to je individualna stvar, neki su zadovoljni, neki nisu. Ali on je tu poprilično ubedljiv. On ima objašnjava, sad imate 600 evra, bit će 650, 1400 evra i slično. I postoji dobar deo ljudi, zahvaljujući zatvorenosti medija, koji u te priče veruju. Pa imamo istraživanje, znači da 34% građana je nezadovoljno, a ostatak od 65,4% čini mi se tvrde su 33% je zadovoljno i 31% smatra da isto živi na pitanje kako živite kao pre 4 godine. A za tih 4 godine kad ideš u prodavnicu i kad sve sabereš, inflacija je negde oko 108,4%. Znači, ti i dalje tvrdiš da živiš dobro, 30... Znači, da bi bili na nuli, treba da imaju duplo veće nego pre 4 godine. Tako je. A, znači, 33% tvrdi da živi bolje i 31%, pol to je radio ovaj Vukadinović, istraživanje, čini mi se, decembar, mesec. To je, znači, zašto nema promjena, zašto nema ljudi na ulici i ovo, znači, sve one koji pozivaju na ulicu, molim da vode računa o ovome, građani neće da izlaze na ulicu, za izlazak na ulice potrebna je dobra organizacija, drugo, da verujemo tim ljudima koji nas pozivaju i treće, da postoji pravi cilj. E to je onda može. Ovako kad izađe na ulicu nas 500, posle onoga COVID-a, znači mi smo bili dva dana na ulici, sećaš se, prvog dana je bilo 1500 ljudi, drugog 500 ljudi, znači ja sam bio protiv toga da se na takav način izlaze, ali sledio sam većinu koja tvrdila biće, znači ne može na taj način, jer jednostavno mi imamo 65% ljudi koji prima plate koji nisu zaradile, koje on potkupljuje, i zato on vlada. Kad to prekine se, to će u nekoliko sati kurs da ode, u nekoliko dana će sve to da se sruši i onda će milioni ljudi biti na ulicama. Otuda ove emisije da idemo ispred događaja i onda je velika opasnost nemira i svega onoga u Srbiji, tako da nagoveštavamo šta će se desiti. Kad će se desiti? A kad će se desiti kad prestane, znači da se zadužuje, on može da proda EPS, može prodati EPS za 3 koji vredi 50 milijardi, da ga proda za 3-4 milijardi i da tako premosti još 5-6 meseci, možda proda ovo ono, ali u jednih godinu dana, godinu i po dve dana će se definitivno, znači sve završiti što se tiče, nećemo imati više šta da prodajemo i onda će... Do dve godine maksimum može ovo. Pa vidi, možda se desi u raznim političkim tumbanjima, Evropa možda uđe u revoluciju, možda počne građanski rat, evo sad mi naši su predstavnici pokretamo oba iz Čikaga tu, a se vidiš juče izjavu Trumpa, gde je upotrebio reč krvavo, ukoliko dođe do toga pokušaj krađe, bit će krvavi obračuni. Imamo u Teksasu, nije to, kaže, 15.000 garde Teksasa, ja vas opominjem na ono što sam iznosio pre 15 godina, šta će da se desi i to da će početi od Teksasa, a to je da Teksasa činjava ne zvanična garda od 10-15.000 vojnika, nego nezvanična teksačka garda sačinjena od 190.000 dobrovoljaca koji prave teksačku armiju i koja su spremni sve da brane. E, ukoliko se sve to uzburka sa pobedom Rusije u Ukrajini, vidimo sada šta je Glazajev juče izjavio, kako će da vidimo šta je, kakve uslove je Medvedev postavio, onda to može sve ubrzati. Ono što sigurno vodi ka slomu, to je financijski slom. Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Sada ovde još jednu stvar koju građani vide, ali ne znam ni to koliko u medijima stoje prikazuje, mi smo četvrta zemlja u Evropi po ceni goriva. To je totalno, apsolutno nenormalno, razlog su akcize. Kad god je gorivo padalo, oni su povećavali akcize. Pa naravno, to je, mislim, nema nikakve veze, gorivo bude, znači, sad je gorivo na 85, sad je skuplje nego kad je bilo na 120. Znači, to nema veze sa kretanjem berze. Znači, da se prati berza, onda bi ti rekao, gorivo otišlo, mislim, berza je, a to je bio sasvim nekoliko dana kada je buknulo ono na 112, 115, 120, tako dalje, ali, znači, ti pratiš berzanske cene i onda usaglašavaš, ne, to su takvi monopoli, i sad tu je, sve se prevaljuje na građane i prevaljuje se na privredu. Tako da neizdrživo poslednjih nedelja privrednici, ovo sam bio u Zasavici tamo kod domaćina Boška, znači on je imao 1000 svinja u svojim
na svojoj farmi sad ima 100. Imao je, ne znam, 100 krmača, sad nema ni jednu. Imao je 70 bikova je tovio, sad nema ni jednu. Znači, to je posljedica čitave te priče sloma jednog sistema i mi imamo rešenje. Pokret MOBA ima rešenje za to šta treba da se radi i evo, ukoliko imam vremena. Da, naravno. Pričamo o rešenjima, ali ajde da prvo je problem. Znači, damo se ovde glavni problemi, nenormalna cena struje koja se povećava, nenormalna cena goriva, uvoznički lobi koji se forsira, to su, kaže, neke od najbitnijih. Vidi, Ljubav, mi možemo sad pričamo o problemima 20 emisija. I onda ljudi slušaju i kažu, pa znamo sve to i stavimo se. Svi ti problemi su na jednom mestu koje zove politički sistem. Mi moramo da promenimo politički sistem. Da bi došli do toga, to su rešenja. To su tri strateške pravca koje mi kao Pokret MOBA nudimo građanima Srbije. Prvi, oslobađanje od okupacije i rušanje političkog sistema ovog uzurpatora, tiranina, diktatora, kako god hoćeš, koji je potpuno poludeo. I ono što je profesor Mila Alečković napisala, svako je čast, znači, tako treba struka da kaže. Kao što mi struka iz ekonomije smo rekli, ovakva je situacija, dajte vi sa pravnici recite kakva je situacija sa Ustavnim sudom, kakva je situacija sa pravosuđem. To je zadatak. Znači, mora medicinski fakultet da se izjasni od tamo, kako se kaže, odsek psihijatrija, kako je psihičko stanje zdravlja predsednika države. Jer je ozbiljno, smo zabrinuti da na čelu da ne bude ko u Radoje Domanovića, da nas odvede u Stradiju, da ne bude više Srbija nego Stradija, gde je vođa bio slep. Znači, ovde problem ovog vođe je znači da on izgubio potpuno razum i da nas vodi u potpunu kataklizmu, odnosno da on dobio zadatak da to radi i da on više liči na lobistu šiptarskog, na albanskog lobistu, nego na predsednika Srbije, što sad raznim tim pričama, da li tu ima istine ili nema, ali to jednostavno pokazuje se na delu da on radi, znači jedini... Pa i on ga je podržao, dole Fahri. Jedini vladar na svijetu. Videli to, Fahri Muslimu ga je zvanično podržao. Jeste, znači jedini vladar u srpskom rodu koji je rekao da su kosovski junaci smešni, a da je Murat veliki vojskovođa, znači posle samo te izjave trebao je da bude precrtan u srpskoj istoriji i tako dalje, on i dalje šerluči, radi šta hoće i sad je ta nevolja što će on braniti po svaku cenu i svi izbori su besmisleni. Znači, oni su namješteni i u ovim emisijama kod tebe, kompletna ekipa, znači, predsednik našeg pokreta je profesor Kalađić i evo, koristim ovu priliku, znači, on je zbog onoga ovde na Voždovcu kod tebe, što se desilo, znači, on je sinoć morao da ide na informativni razgovor i supruga je morala da ide, pazite to. Pa zato što je tu se donela mu ličnu kartu, jer on nije, svi što je dole kad su ove... nisu im dozvolili da izađu. Mislim da oni nose, sve imaju, znači, imaju brojeve, imaju sve o svakom čovjeku. Direktor PIO fonda. I zamisli ti, evo sada, sva pljuvanja na komunizam, ajde, i socijalizam taj, eto ja sam neki 6 godina radio u državnoj banci i znam dobro kako je to funkcionisalo i koje su zamerke bile, ali, znači, generalni direktor PIO fonda, za njega niko u nijednoj državi niko nema pojma ko je direktor PIO fonda. PIO fonda možda vidiš direktora jednom ili dva put godišnje na nekoj stručnoj emisiji gde objašnjava. A PIO fond je najveći investitor u državi. Uvek bio. Znači, što se ovde sad dešava? Znači, da je jedan potpuni balavac, neznalica. Znači, direktor PIO fonda, umjesto da se bavi pitanjem kako će se isplaćivati penzije, jer trenutno se penzije isplaćuju iz budžeta, a budžet se namiruje iz zaduživanja. Znači, dragi penzioneri, primate penzije, ja ću uskoro do kraja godine i ja postati penzioner, primate penzije iz zaduživanja. Kao što ovi što rade u javnim sektorima primaju plate i zaduživanja. To je ta narkotizacija i on narkotizuje tako javnost, dobro sve je, kurs stoji, plate idu, kako se zove, u evrima mi rastemo, a kupovna moć, šta ti sad možeš da kupiš za tih 1000 dinara i šta si mogao da kupiš pre 12 godina ili pre 20 godina za 1000 dinara, to su ogromne razlike. I onda imamo direktora penzionog fonda koji ide po stambenim soliterima i on gleda, znači, pazi na nivou nekog u partijama, to rade ovi klinci od 17-18 godina i tako dalje. I Kalajžić je juče, znači, mora da da tu izjavu, navodno, hoće da ga okrive za
da je to krivično delo što je van pameti. Znači sad je ostala represija, sad je ostala represija i to je u okviru ovog prvog što mi govorimo, znači mora da dođe do ruše, znači da se skine okupacija i rušenje tog sistema. I sada tehnika tog rušenja. Ne može se na izborima srušiti ovakav režim, nema šansa. I ovi se ponovljeni izbori na koje on pristao, znači non stop ja slušao, pa šta je bojkot donao, pa bojkotom ne može da se uradi. Pa čoveče, pogledaj samo posljednji 4-5 godina, iz godine u godinu je išao na izbore. Znači bojkot, ne daješ mu legitimitet, a to je on evo u poslednjih sigurno 3 nedelje. Ja inače njega ne gledam, a imam sreću da imam prijatelje, drugove, kumove koji to meni gledaju i koji oni to sve beleže. Čak moj kum je do te mere Marinko Vučinić, pedantar, pa ga sluša 2 sata i zapisuje. Neko to mora da radi, jer on zapravo dešifruje. On dešifruje. Da, mnogo puta kaže. Šta će da se desi? Znači on je tu i rekao da, a onda sam izvukao iz tog jednog konteksta, zašto neće da uzme ova preletačeviće ove za pravljanje većine u Beogradu, on kaže, pa neću da izgubim legitimitet kao kad beše ono 2007. Kad je ono bio, kad je Dačić preleteo. Da, i tako. I on je rekao, pa izgovorio tu, znači, bez obzira koliko on lud, koliko on psihopata, ali on fantastično zna kako funkcioniše, ništa u životu nije radio, nego to sam Dačić je nedavno priznao, da on ne zna šta bi drugo radio, nego 34 godine laže, petlja, mulja kroz politiku. Inače ovako ne bi imali na tržište da izađu, ovako, ko ti što si na tržištu pa sada da organizuješ, nešto, pa oni ne bi mogli da se prehrane, jer takvi politički ološ su paraziti i zato mi Pokret MOBA se zalažemo, nama ne trebaju više takvi političari, treba idemo ka jednom novom obliku društva. Znači kako sada izvršiti tu smenu. Znači, ako ideš na izbore, ti samo njemu daješ legitimitet i on sada ide, znači, birački spiskovi njegovi, novac njegov, državne funkcije njegove, mislim da ne ponavljamo sve što smo rekli. Znači, ova suprotnost njegova i u stvari su njegovi, kako bi samo preslikana slika, to su ovi Srbija protiv nasilja, sve ovo ostalo, znači to su takvi politički diletanti da su sada njih, recimo to onaj Kostić koji je onake skaradne izjave davao oko Kosova kao predsjednik Srpske akademije nauka i rekao preključe, rekao kakav izlazak na izbore pod ovakvim, pa ste vi normalni, znači tako je sad i oni dolaze do toga da on treba da izgubi legitimite. Znači mi smo predložili ovako, naš cilj je da Pokret MOBA dođe do 200.000 ljudi koji podržavaju tu novu političku ideju. I da jednostavno da se potpuno bojkotuju svi njegovi izbori i onda da 200.000 ljudi koji ima samo jedan zahtev, ultimatum se postavlja. 200.000 ljudi izađe ispred tamo zgrade predsjednika Republike, pošto koji je ukinuo demokratiju, ukinuo Republiku, sve pretvorio u tiraniju, u kult njegove ličnosti i traže samo jedan zahtev, smenu. Odmah smenu, u roku 48 sati, njegovu smenu, smenu parlamenta i smenu vlade. Istovremeno se pravi aplikacija koju ćemo mi predstaviti, znači aplikacija gde svi, znači birački spiskovi mogu da se srede za 5-6 dana. To naša ekipa iz Pariza nam je to rekla. Tako da u biračkim spiskovima ulaze svi građani Srbije koji imaju naše državljanstvo, da li žive u Teksasu, u Barceloni, u Oslu, u Kuvajtu, to je potpuno nevažno. Na taj način mi ćemo dobiti ljude koji će biti zainteresovani za promenu sistema. Postoji ta aplikacija i na koju će se glasati za prelaznu vladu stručnjaka. Zadatak prelazne vlade stručnjaka je da u godini dana pripremi teren, očisti teren za prve slobodne, poštene izbore. Treba godinu dana da se donese zakon o lustraciji, da niko ne može koji je od 90. godine učestvovao u politici ili bio na nekoj funkciji, ne može do 2024. više da se kandiduje, zabranjujemo se. Da se donese zakon o poreklu kapitala. Ja sam u biznisu od 1984. Sve tajkune Jugoslavije znam. Sve oligarhe Rusije, Češke, Poljske manje više znam. I nisu oni, sad je odgovor ovim Japijevcima. Šta ste vi ljubomorani, kaže, na ljude koji su bogati? Pa ko je ljubomoran? Je li neko od nas ljubomoran na ovoga Novaka Đokovića? Je li neko ljubomoran na Nikolu Jokića? To što je on politički idiot, pa glupeta gluposti, jer ga neko filuje, jer nema vremena da vidi o čemu se tu radi.
To je druga priča. A ko je... A nema, ljudi ne razume, ljudi koji su u sportu, on pogleda 5 minuta jeste, i, onda on misli... i to je pitanje. Da, znači, da li je neko, da li je neko ljubomoran na nekoga u privredi koji je već privatnik 80 godina, 3 generacije i ima neki napravljen kapital i sada da li je tu neko ljubomoran? Pa nije niko. Mi pričamo o lopovima, banditima i razbojnicima, tajkunima, o koje ja lično znam. Znači, nisu oni stvorili bogatstvo zato što su inteligentni, štedljivi, radni, što imaju harizmu, što imaju rizikuju, što imaju onu stvar. Da li ste antifotorobot Slaviše Koke za sada? Svi su oni takvi. Dobro, ali ovo je baš ako upočetljivo. Oni su to pljačkom države. Pljačkom države i otimanjem od građana. Tako su stvorili. I to čitava ta bolumenta. Evo ja sad čitam, preporučujem američkog ovoga Howarda knjigu narodna istorija Amerike. I tu na pola knjige sam stao, napravit ću prikaz. Kako je J.P. Morgan došao do prvih para? Puške je uzimao po 3 dolara, valjaju i po 22 dolara. A puške kad opale, odnesu ljudima, vojnicima po 3 prsta. Kad su ga tužili, rekli, ne, sve to u redu, pa onda dalje u brašno stavio pesak, pa onda kakva je pare sve dobio. Znači, to je isto radio Nikola Pašić, onaj bandit, i dok se tom banditu ne skine spomenik, znači, on je oličenje ovog političkog ološa, on je oličenje zle kobi politike naše. Znači, Nikola Pašić koji je izdavao svoje drugove, koji je drukara bio, koji je bežao, koji je ono, i on postaje kao veliki državnik, jedan prevarant vrhunski, oni njima tu drži. Taj spomenik treba skinuti, tu staviti Milankovića, tu staviti Milevu Marić, Ruđera Boškovića, kogoto će vam, Živojina Mišića, uopšte, toliko je bogatstvo ličnosti koje imamo. Zlato je novac kraljeva, srebro je novac gospode, a papir je novac sluga i robova. Norm Franz. Znači, daje mu se ultimatum u 48 sati da mora da to uradi. On to neće da uradi. Tada se proglašava... A kad bi vidio 200.000 ljudi... Ne mrda se nigde. Ne ide se nigde. Nigde se. Organizuju se tribine na kome neće govoriti, nego će biti otvoreno da govori svako koji imaš 3 minuta da govoriš, i onaj koji počne da lupeta brzo će biti sklonjen, jer masa to neće. Pa imali smo u starom Rimu kako se imperatori čak izglasali iz vojske i tako dalje. Za to vreme imamo, znači, pravljenje prelazne vlade stručnjaka koja će imati 9 ministarstava i koja će imati premijera i sa guvernerom u svakom od tih segmenata po 50 ljudi iz čitavog sveta i Srbije. To je 550 ljudi koji će postati vlada, prelazna vlada stručnjaka koja će upravljati inženjerskim promenama godinu dana do prvih parlamentarnih slobodnih i fair izbora. Oni će raditi bez plate. Oni neće imati nikakvu platu i oni treba da donose ove ključne zakone i da pročiste. Znači, više, zašto tih 550 ljudi? Zato što onda kad te pozove Brisel, Washington, neće ići jedan pa da oni ga uslovljavaju, pa ga oni ucenjuju, pa ga ubiju. Oni će ići jedan, drugi, treći, peti, 50, 200, 300 i onda će oni reći, pa čekaj, ko upravlja vama? Pa upravlja ono što je u duhu srpskog naroda, upravlja zajednica, upravlja sabor, upravlja zadruga, upravlja ovaj jedan tim koji jednostavno nema lidera, nema firera, nema kulta ličnosti. On neće dati ostavku ti prvi 4 sati i onda ide generalni štrajk. U svakom mestu izlaze ljudi, jer imaš sada političku organizaciju jer će ljudi iz nevolje morati da izađu na ulice, i blokada. I to je 24 sata iza toga. Znači, dolazi prelazna vlada stručnjaka koja uzima na godinu dana oročeno da pripremi teren. A odmah se radi, znači, nova ekipa, pošto sam bio na ratištu, znam momke koji su vrlo spremni da se ovi odmah svi sklone iz policije, ti momci dolaze i počinje hapšenja. Znači, počinje čišćenje terena. Znači, problem kriminala se rešava tačno što se preseče vrh sa vlasti. Tog trenutka kad se preseče, počinje, znači, zakon, ilustracija, sve ove koji se bavili politikom, ti imaš u opštinama u Srbiji gde čovjek 35 godina na vlasti u opštinama. Ej, čovječ,
I sad oči ostavlja svojoj porodici, čak je, pa proglasite da smo u feudalizmu, da ovo nije republika, a odnosno idemo ka robovlasničkom sistemu, jer ovaj će na kraju, kad ne bude imao šta da proda, gledat će da prodaje građane Srbije. I onda, u tih godinu dana, znači, vrši se čišćenje terena, poređenja, mislim da sam to već i govorio u medijima, sigurno, ne znam ovde, znači, paralela sa Turcima, kada je Kenan Erdoğan došao na vlast, odnosno državnim udarom, 1980. godine. Znači, 500.000 tajkuna, političara i svih onih koji kriminalaca je bilo sudski procesuirano. 500.000. Osuđeno je 250.000. Znači, u poređenju, oko 50.000 u Srbiji mora ljudi da bude procesuirano. Po raznim osnovama. Tu nam treba potpuno novo sudstvo i tako dalje. I to je taj, znači, smena jednog sistema katastrofalnog, poraznog za Srbiju. Druga strategija, paralelno sa njom koja ide, je kako mi društvo hoćemo? Jel imaš ti negde da su svi problemi, ovaj, ovo, onaj, onda to je zavere. Pa to je završena priča, to sve znam. A šta je, ko je mi nova politička ideja koju nameće pokret MOBA? Hajmo da vidimo kakvo mi društvo hoćemo. I počinje rasprava. Šta znači rasprava? Odmah posle rušenja tog totalitarnog režima, svi mediji se otvaraju. Ovi koji su bili uz privatni, lažni privatni i tako dalje, oni se potpuno zatvaraju odmah. Znači, i ko hoće to da gleda, 100 evra gledanje, pa ti gledaj. Nikakav problem nije. Ne, mislim, zatvaraju se da imaju javnu frekvencu. Ako ti hoćeš da gledaš te budalaštine po Pinku, Happy-u i ostalo, plati, pa nikak nema zabrane nikakve. Gledaj. E, onda se otvaraju, naročito nacionalni mediji, prvi, drugi, treći kanal, otvaraju se za ljude, recimo. Jedno veče ti dobijaš da vodiš emisiju, drugo veče dobije Marko iz Oštrice, treće dobije Vuk Rasani, četvrto Nikša, pete. Znači, ovi ljudi koji se dokazali mukotrpnim radom na trži, i Srbija po prvi put počinje da sluša druge ljude koji nisu mogle, koji nisu happy patriote, ovi, što smo ih imali, programirani od strane države, pa vidimo šta se sada desilo, ili ovde u ovom studiju smo rekli da je to prevara. E, onda ćeš da vidimo da sučelimo kao na tržištu, da mi sučelimo mišljenje i da vidimo kakvom društvu mi stremimo. Hoćemo da budemo monarhija, hoćemo da budemo da jedan vlada kao fašista, hoćemo da budemo kult ličnosti, pa tu smo sve imali. Hoćemo da budemo lažna predstavnička demokratija, gde mi glasamo za 250 neki koji odlaze tamo i rade šta hoće, kako im on naredi, pa čekaj, a šta će onda njih 250 tamo kad svi misle kao on? Onda sve smanje na koliko se, petoro. Jedan koji ima akcije od, ne znam, 65% i ovi ostali koji tu asistiraju i imaš odmah efikasan sistem. I mi ćemo predložiti, da li u jednom koraku, da li dva, tri, ali maksimum do 4 koraka, kako se od predstavničke demokratije stiže do direktne demokratije i vladavine stručnjaka. I poslednje u ovom setu, znači, ovo je, radi se sa osnovnim ciljem, znači, da se stvori novi politički i ekonomski sistem koji će u ekonomskom delu, koji će u političkom delu omogućiti da mi građani prema članu Ustava smo suvereni vlasnici svoga glasa i neću nikakvog posrednika između mene i izvršne vlasti. Hoću da me pita. Znači, ako građani Srbije hoće stadione, ima da glasaju za to, ali onda mora svakog meseca da odvajaju pare za te stadione. I vidit ćeš onda, kada se otvore ovako mediji, i ovako odvajaju, mesec dana, ovako na silu odvajaju, mesec dana, ovako će odlučivati, znači, mesec dana daj nam RTS, i u mesec dana kad se otvori potpuno druga će Srbija, i pokazati da to nije primitivan narod, krezub narod, glup narod, jer će se i u okviru to krezub, kad kažu, i u okviru zdravstvene zaštite, stomatološka zaštita će se vratiti besplatno. Osnovna stomatološka zaštita će biti besplatno, a sad ti hoćeš implantate, hoćeš ovo, ono, to će biti posebno. Ti hoćeš tvoja operacija da bude u posebnoj sobi, da budeš, da te neguje posebno, to se plaća. Ali osnovna zaštita, iskorenjivanja siromaštva, iskorenjivanja beskućništva, to je model društva koga nudimo, a ekonomski, sadašnji 40 milijardi, jel možete da dignete za 5 godina na 500 milijardi?
bruto domaći proizvod. To je na nivou Austrije. To znači plate od 4000 evra i penzije recimo 2200. Jel možete to da uradite? Da. Izvolite se, poklonite i počnite, mi vas pratimo. Evo, mi nismo nikakvi stručnjaci, ništa ne, ali mi vas pratimo i gledamo kakvi su vaši rezultati. Čim vidimo posle mjesec, dva, tri, da vi nemate rezultate, ta ekipa odlazi. Nemoj da nas ubeđuješ kad mi znamo kolika je inflacija, da je to dobro. I treći segment je ko će to da uradi. Ko će to da uradi? Pa to ne može da uradi jedan čovjek. Mi smo zamislili 550 ljudi, znači menadžera, ajde tako kažem, za promjene i 10.000 ostalih između 30 i 45 godina koji će im pomagati da se slomi taj sistem. Jer problem naš je što je korupcija i zlo ušlo do mesne zajednice, do svakog činovnika i to je veliki posao koji treba da se uradi. Jedan čovjek to ne može da uradi. E sad, u nekim stvarima o kojima smo pričali, ajmo u stvari prvo ovo novo, prodaja zgrade i imovine generalštaba. Da li je to jedno od većih poniženja, ta lokacija u centru grada, bombardovana, zgrada generalštaba, ona beše bila simbol bitke na Sutjesci, zato je onako napravljena kao klisura da izgleda. Da. I to... I šta kako rekao Vesić, ruglo. Čekaj, ruglo, čega ruglo? Mi treba da ostavimo... Pa Vesić je beše bio dezerter u toku... Ma ja, pa bi... Da. Pa njima je sve to ruglo. Yes. Mislim, nebitno, ja nije sad da simpatišem toliko nešto partizane i to, ali sve jedno, opet je za poštovanje to... Ne, to je trebalo, po mom mišljenju, znači da se jedan deo pretvori, mogao da bude neki od univerziteta, ne znam, hemijski fakultet, još ovi neki fakulteti muče muku sa prostorom, a da jedan deo ostane u maketama ili već to arhitekte bi znali da naprave moderno, da ostane kao zločin NATO snaga te civilizacije više zapadne koja je bez odluke Saveta bezbednosti nas varvarski bombardovala. Ko su varvari? Pa oni su varvari. Oni su divljaci i varvari i kad pročitate američku istoriju onda vidite da su oni ubili preko 60 miliona indijanaca, da je oko 100 miliona crnaca umrlo samo na putevima do dolaska tamo i da to je jedna bezdušna, apsolutno civilizacija koja je danas upala u veliki problem i koja ne može takva da opstane. Prema tome, znači, nemojte da budete apatični, nemojte da budete ravnodušni ili kako bi Albert Camus rekao u Strancu, nemojte da vam bude sve jedno, jer nije sve jedno. Znači, ovo je raspad zapadne civilizacije i mi treba da, naša generacija treba da kaže, zamisli, mi smo to doživeli. Kada sam ja to prije 30 i nešto godina govorio, ljudi su rekli, ma ovaj lučuj, 30 godina, kaže, priča isto. Pa budalo, pre, ako pričam isto, znači, nešto sam video, pa sad uporedi Ameriku, evo, od Reaganovog vremena. Amerika, evo, matematika, Amerika u Reaganovom vreme imala 600 milijardi budžetskih prihoda, a dug je bio 900 milijardi. To je okej. To je znači 50%, to je okej. To ništa, 50% veći dug. Danas, zvanično Amerika ima 34.600 milijardi zvaničan dug, što nije tačan, a bruto domaći proizvod će se završiti na 27.000, znači 120% više nego dug. Znači više nije ono 50%, nego je 120%. E sad, ali to nisu svi dugovi. Svi dugovi, prvi sam izašao u svetu sa već nekoliko godina s ukupnim dugovima Amerike koji su danas 426.000 milijardi dolara. A na berzama se Ljubo okreće 4 miliona milijardi hartija bez vrednosti. E to su berze. I sada kada to uporediš i ti kažeš i ta Amerika, to su dve različite. I kad mi ti meni, i kad ja vama kažem, gospodo, vidim tendenciju da to nije dobro, da će to završiti u nekoj katastrofi, znači ljudi ne razumeju da imperije ne propadaju za jednu noć. Da imperije Romejske carstvo 304, to je pro. Ali sad se... Može propadno narednih 100 godina. Ne može više 100, to se mnogo smanjilo. Zato što, pazi, to je... Evo sada podatak za jučerašnji podatak. Već je prošlo 30-40. Za februar, podatak za februar. 107 miliona Amerikanaca je bez posla. Od 340 miliona. Svi podaci se falsifikuju kao... Zato ti podaci... Moram, ja ću, znači, podaci ekonomista... Praktično... Svaki treći, jer to su takva nameštaljka, kako, znači onaj se zaposli na dva sata
samo honorarno, on ga vodi da je zaposlen i tako. Znači, do inflacije. Oni su metod obračuna inflacije iz 1980. Znači, to ovi prevaranti. Kod nas oni isti metod primenjuju. Da, promenili su metod. Samo su, pa isto kao za zapošljavanje. Sve isto. Tako da, oni imaju jednostavno ogroman problem u Americi, koja će ući, ono što sam govorio, lako možda uđe u građanski rat, a Evropa mora da uđe u revoluciju, ovo samo početak. Zašto je to dobro? Pa to je dobro, prvo, stara, drevna, srpska poslovica, ko drugome jamu kopa, samo u nju pada. E, sad ste došli tu gde ste došli, mi Srbi smo kao drevni narod ispaštali sve to što se desilo, ali sad mi moramo da gledamo sebe i da kažemo, ma, nas uopšte ne zanima, mi moramo da srušimo ovaj odnarođeni tiranski štetočinski režim i da napravimo ovo čemu sam rekao, jer potencijal koji ima Srbija je ogroman. Iskorišćenost kapaciteta je 10%, mi možemo 4 miliona ljudi da zaposlimo, mi možemo da vratimo još 1,5-2 ljudi naših iz sveta da dođu ovde, da donesu svoj kapital, jer vidimo, evo sad, Kanada, evo, od sinoć poslali su mi ljudi iz Toronta, hvala im, znači Kanada donela sada odluku da će biti direktno veza socijalna karta kao u Kini sa bankovnim tvojim računom. Aha, Ljuba Stefanović, šta je rekao? Ljuba Stefanović je rekao da je inflacija veća nego zvanična, a kazni ga odmah, skini mu sa blokiranim računom. Kanada na Kinu nas ugleda. Da, i zato ljudi, imam par ljudi, ne par već, i mojih prijatelja, i ljudi koji su pobegli iz Kanade, beže iz Australije, jer to je ta kriza, ja to zovem američki korporativni fašizam koji je ogromnoj propasti, i da sam u pravu potvrdio je pre 15 dana Trump kada je rekao da fašisti u Americi kontrolišu Bajdena, to su njegove reči. Veliki izbor nekretnina, kuća, poslovnih objekata i placeva, pogledajte na sajtu www.pokretisvetlo.com. Ja se pitam i za to upotreba kartica. Ako se kartica na kraju sve pare ostanu u banci, zato što kartica skida proviziju meni, na primjer, kao korisniku kartice, skida proviziju trgovcu, čak dešava se kod pojedinih artikala da je u minusu, pošto mu je veće, više mu skida banka proviziju nego što je marža na kojoj ima, pogotovo na određenim akciznim proizvodima, da sad ne reklamiram. Kako je moguće da smo se toliko navukli na te kartice? Ne mislim na sebe lično, ja ne, ali ja nemam jednu dobar karticu. Deo naroda koristi te kartice, iako im je to skuplja varijanta. Mi živimo u zapadnoj potrošačkoj civilizaciji. I zapadna potrošačka civilizacija, da je sada ne elaboriram, gde je kult potrošnje. Zato je i jedan od najvećih italijanskih intelektualaca i režisera, Paolo Pasolini, u svom delu Fašizam antifašista, govorio da je to kult potrošnje koji će ubiti zapadnu civilizaciju. Fašizam antifašista, to je fenomenalna, mala kuća Oksimoron je to prevela i preporučujem svima da pročitaju. Pasolinija, koji je veliki režiser i koji je ubijen u novembru 1975. na ritualan način, ubili su ga fašisti, a ne njegov navodno ljubavnik, i prešli preko njega 3-4 puta kolima, to je bila osveta za 120 dana Sodome ili Salo, takozvani film gde je raskrinkao potpuno fašist, evo tako da ljudi znaju. Dakle, potrošačka civilizacija se zasniva na tome da potpuno uništi individualnost i da postaneš zombirani idiot. I zato, ne mogu to ono, zato su razvijeni, danas su hramovi ljudske gluposti, su shopping malovi. I sada, naduvani standard je došao iz štampanja dolara i evra bez pokrića. Za posljednjih 25 godina na berze je ubačeno 34.000 milijardi lažnih dolara. Znači, berze su naduvane, rekao sam već, 4 miliona milijardi su hartija bez vrednosti. Pa ti imaš sada ovu softversku kompaniju za čipove, Nvidia, ti imaš da njen profit je 788,8%. Ej, 788 profit je. 268% je rast akcije i tako dalje. Znači, da li je to isto ono što je Cisco bio, i da ne pričam oni koji prate, da se ne vraćam na tom. Dakle, znači, poruka gledalištu je, dolazi do drastičnog pada životnog standarda u Americi, pošto ovu emisiju gledaju i naši ljudi u rasejanju. U Americi. Dižite novac iz banaka, od 4000 banaka u Americi, 2/3 banaka će da propadne.
ostaće par stotina banaka. Veliki je problem kako će se vratiti taj novac. Kaže, pa ima rezervni fond država za isplatu štediša u Americi. Pa koliko on iznosi? Pa iznosi 250 milijardi. A koliko je štednja ukupna tamo, depoziti je 17.000, pa kako će onda oni to da isplate? Isti je slučaj kod nas. Znači, profesor Komazac je uradio analizu. Naše banke imaju 654 milijarde kapital. I to je pod vrlo velikim znakom pitanja da li je to taj kapital. Ima jedna bankarska tehnika gde se, ja tebi pustim kredit, a ti ga vratiš u akcije banke. Znači, to uopšte nije zdrav novac, nego to je samo špekulacija kako se podiže kapital banke. A obaveze naših banaka su preko 31 milijarda evra. Osnovno pitanje, a kako će ako se uzdrma sve u Srbiji? Kako će se vratiti 15 milijardi evra koje štediše imaju u bankama? Oni kažu, devizne rezerve rastu. A znaš zašto rastu devizne rezerve? Zato što građani prodaju po nenormalno niskom kursu, jeftino prodaju devize, da bi preživjeli, da bi dopunili budžet, i to je deo organizovane pljačke. I te devize onda idu kod centralnoj banci, i onda centralna banka, sad pazi ovo, sad ulazi u strukturu deviznih rezervi. Na deviznim rezervama ti se nalazi zlato 2,2 milijarde. Zlato stalno raste, to je zlato koje smo mi već decenijama, znači, imamo. Pa sad i pitam, pa jeste kupili nešto ako imate devizne rezerve? Gde mi držimo devizne rezerve? Kad uzmeš depozite koje držimo, 8 milijardi i ovo negde oko 12 milijardi kad uzmeš hartije gde su uložili, najčešće obveznice američke i tako dalje, mi oko 21 milijardu deviznih rezervi držimo napolju. I šta može da se desi? Pa može da se desi isto što se desilo i Putinu, znači samo da oni kažu, evo, od sutra nemaš više 300 milijardi deviznih rezervi, da bi on onda njima rekao, dobro, nema problema, onda, ima problema, a sad vaše firme ovde, to je vrednost 1200 milijardi, sada ćemo da blokiramo te firme. Ali će on na to, pazi, dve stvari koji su ludaci na zapadu. To broj jedan, ako ti blokiraš, bez obzira da li se on zvao Rus, Srbin, Saudijska Arabija, ako ti klijentu blokiraš novac, onda će onaj drugi kaže, brate, ako oni ovo urade Rusima, šta će tek nama, koji smo potpuno, znači i od jedan puta počinje bežanje iz dolara. To je novi proces dedolarizacije. Bežim, šta će mi taj tvoj dolar u kome ja mogu biti blokiran kad doće? Šta će se desiti Srbiji ako se to blokira? Ideja pokreta Svetlo je da vratimo naše devizne rezerve u Srbiju i da ona, kupite zlato, jer zlato, cena zlata non stop raste, danas je već na 2160, ići će na 2200, 2300, 5000, 10000, jer ide slom sistema, ide slom financijskog sistema. I dobro slušajte šta vam pričam, ide slom, bežite iz papirnog novca. Pa u šta da bežimo? Znači, evo, to su vam saveti, pa bežite u nešto što je pipljivo. Nešto što opripljivo je nekretnina, nešto što opripljivo je zlato, srebro, biznis, proizvodnja. Evo, rekli ste nekretnina, to je tipično ovde, pogotovo za Srbiju, nemamo toliko razvijenu ni svest, niti nam država omogućava da se bavimo nekim biznisom, pa ljudi ulažu u kuće, stanove, vikendici i sl. Šta znači, ljudi su, na primjer, pre godinu, dve, tri kupovali stanove, plaćali su 1.500, 2.000, 3.000 evra kvadrat, zavisi sad od lokacije, od gradnje, od svega. Šta im sad znači ta nekretnina? Eno, na Zlatiboru prodaju od oglašenih cena 30 do 50% manje. Često menjaju za automobile. U Beogradu isto tako, od oglašenih cena 20, 30, 50% niže. Znači da i to više nije nekretnina kao što je bio ranije rast, da to više... Ne, rasta, to si me prošli put pitao, rekao sam da je rast završen. Zato što ima mnogo crnog novca. Od naših prijatelja iz DEA američke za borbu protiv organizovanog... I šta, ako oni zaplane još dve ture, koliko će vredne nekretnine u Beogradu? Da. Znači, to se radi i mi smo saznali, imamo prijatelje poslane po čitavom svetu i od tih prijatelja smo saznali da je oko 5 tona svakog dana promet u Srbiji po njihovim izveštajima. Znači, zvanična američna agencija koja prati tokove droge po svetu. Da kroz Srbiju prođe 5 tona. Dnevno. Znači, i kad su oni rekli ko sve i da to sve ima već, ko to radi, šta radi i da tu je tabloid objavljivo i tako dalje, znači onda kad su oni to hteli da zatvore, to je to vrlo lako zatvoriti, znači politički vrh u Beloj kući je rekao neka to još ostane. Dakle, taj novac se pere.
To je primjer onaj kad kaže mi ljudi koji ne znaju... Pa znam, ali zato kažem to, oni, na primjer, ljudi će danas kupiti tu nekretninu, ona će vrediti duplo manje za godinu dana. Da li će vrediti duplo manje, ima sad je tu veliko... Znači, ja sam rekao moje mišljenje, da i prošli put kad si me pitao, tržište nekretnina neće, u Kanadi, u Nemačkoj pada. Kod nas još nema prodaje te kakva je bila, sem dirigovane dođe lik, to mi ispričaju, i kupi 40 stanova u Beograd na vodi. Znači, to je direktno pranje, 450 miliona evra, pranje novca i tako dalje. Znači, to jednostavno, dok na drugome, kad šalješ pomoć nekom prijatelju ili nešto, moraš da odakle pranje novca i tako dalje. Znači, to će se automatski završiti, jer zadatak Centralne banke nije da bude menjačnica, nego da ona vodi kreditnu monetarnu politiku. Što se tiče tržišta nekretnina, smatram da još neće doći, znači, usporilo se, nema... Ta ideja da se cijela Srbija nabije u Beograd, to je jedna podla politička podvala sa osnovnim ciljem da se ostala Srbija prekopa, uništi i da nas tako definitivno unište kao narod. Mislim da će pobunom građana Srbije iz nevolje to se prekinuti. Onda će, kad se to desi, nekretnine biti u velikom problemu. Jer ostaće, Kina je sa onaj Evergrande sa 300 milijardi. I komunizam, znači, to se prikriva, komunistička partija Kine prikriva kakav je to, kakva je to katastrofa, i to je dovelo da kineska privreda nije na rastu 7-8, nego 3-4 i tako dalje, ali tu je takve bile malverzacije. Znači, u Srbiji procena moja neće do kraja godine biti tog drastičnog pada. Stajeće, on će se pogotovo elitne i tako dalje, jer još uvek se podgrejava. Tate, neće biti rasta, neće biti drastičnog pada, bit će početak pada. Glavni pad će nastati onog trenutka kad se slomi dinar. Tog trenutka kad se slomi dinar, znači slomit će se tržište i odjedan puta će početi da se vraća na cenu koje su realne. Još jedno pitanje, to je cena kriptovaluta. Ne samo što su kriptovalute dostigle svoju maksimalnu vrednost, nego su čak i prešle, govorim... Bitcoin. Pre svega Bitcoinu, pa i ove ostale nisu, Ether nije stigao, ali ajde Bitcoin da gledamo kao najpoznatiji. Kako to vidite? Jer to je isto, pretpostavljam da ljudi sa zapada, da oni više ulažu sada u kriptovalute nego i u nekretnine, nego u biznise. Ja sam pisao već 2009. 10. kad se to pojavilo, moje mišljenje o Bitcoinu, jednostavno, znači, blockchain tehnologija je fantastična, ali to naduvavanje i sve ostalo, to je pranje, špekulacija, završna faza korporativnog kapitalizma koji se pretvara u američki korporativni fašizam, u kome su čitavu naciju uveli u kazino. Aj tako ako mogu da približim. Znači, kao što je Vučić uspeo, uzurpator, veleizdajnik, uspeo da uvuče čitavu naciju u tome da se dobijaju plate koje nisu zarađene, da se otima od penzionera i da penzioneri dobijaju ono mnogo manje nego što bi trebali da dobijaju, i sada svi kažu čuti, pa bolje i ovako nego da sad nema ništa. Mi odmah da kažemo da u modelu koga smo mi ekonomski postavili apsolutno će rasti penzije, ali naročito u onom donjem sloju imamo model kako kroz uštede može to sve da se desi, tako da penzioneri će promenom sistema, ne treba da budu uopšte uplašeni, naročito ovaj milion i nešto penzionera koji imaju do 200.000 i on ima poviši 5%. Pa šta znači kad ti imaš 23.000 dinara i dobiješ povišicu 5%? Njemu treba da bude povišica 100%. Da bi on počeo, znači njemu treba najmanje da bude penzija 700-800 evra, da bi on koliko toliko mogao da pokrije svoje troškove, ali to u jednoj emisiji kako se pokreće proizvodnja i štiti životni standard i zapošljavaju građani. Bioprotektori su naučno dokazano najbolji antistres harmonizatori i najbolja zaštita od svih vrsta zračenja. Više informacija na sajtu www.pokretisvetlo.com. Dakle, mi smo ovde sada imali proboj na 72-3 hiljade za Bitcoin. Da, za Bitcoin. Znači, danas je on pao ponovno na neki 60 i nešto. Znači, čim imaš ti takve oscilacije, to je dokaz špekulacije. Znači, da ulaze špekulanti i izlaze špekulanti. I sada, koje su prognoze? Pa prognoze su da Bitcoin možda ide na 80.000, 100.000, možda ide na 300.000, možda ide na milion, jer su sada počele institucije da ulaze u taj kazino. Znači, Bitcoin je 21 milion je
kako se određeno tim matematičkim modelom. Do sada je izrudareno 19,1 milion. Znači, čim ga manje ima, tražnja za njim raste, raste cena. To je ta. To je to objašnjenje. Što se tiče ukupne valorizacije, to je negde 1430 milijardi. Ono što je interesantno, da srebra, recimo, na planeti ima samo 1,7 milion. Ima 1,7 milion tona, a zlata ima samo 198 hiljada tona. Šta je jedini novac? Jedini novac 5000 godina je zlato. Ne zato što sam to ja izmislio, nego zato što jednostavno on kaže daj da pipnem. On pita ga, kaže, pa dobro, pa se zlato jede. Pa dobro, se jede dolar, pa se jede dinar, pa se jede... Znači, u tom slomu koji će da se desi, znači, a, čitajte literaturu u vreme rata. Evo sad imamo ovu nesreću u Ukrajini. Evo imamo ovu nesreću u Gazi. I šta je to ako si imao u Gazi pet nekretnina? Šta sad imaš? Šta je kapital? Znači, kapital je ono što imaš u glavi. To je broj jedan. I druga stvar je kapital ono što možeš, to je broj jedan. Znači, kapital što imaš u znanju, to su veštine, to su kontakti, to su informacije. I drugi kapital, materijalni, je onaj što staviš u džep. To što možeš da staviš u džep, pričam o vanrednim situacijama, recimo kao što se desilo mojoj porodici u Strmici, kraj Knina i celom tom našem narodu, kad je morao na prevaru u dogovoru, Ljubo, u dogovoru Miloševića i Tuđmana. To uvek moram da naglasim i ja sam 93. godine nastupio i govorio da sam bio u Ženevi, da sam bio sa čovekom glavnim, čovekom američkim koga sam upoznao preko bankara i koji mi je rekao povlačite vaše familiju iz Knina, odakle ste, kaže, dogovor Milošević o rasejanju Srba iz Hrvatske. Prema tome, to su sve dogovori. Šta onaj koji odjedan puta ostaje bez svega? Šta on? Znači, bilo ljudi koji su rekli, samo tu se izmaknite, drugo selo, treće, i na kraju završio u Srbiji bez novca, bez ičega i tako. Znači, šta je kapital? Govorim da bi gledalci mogli da znaju. Ono što imaš u glavi, veština, i ono što imaš u džepu. Šta možeš da staviš u džep? Možeš da staviš bitcoin. Šta ako nestane struje? Mi smo videli sada kad su ovi Huti pogodili i tako. Što kad dođe, oni su na sve ovi krstaši, odnosno ovi globalisti, oni su na sve spremni. Pa i na te kombinacije. Znači, kakva će razmena biti? Pa različita razmena će da bude. Znači, bit će i ja tebi hleb, ti meni ovo, ja tebi, i vratit će se na Trumpu. U toj Trumpi ponovo će zlato da dobije svoj značaj. Dakle, da završi sa Bitcoinom, to je sve lutrija. Moj savjet je, ako već igrate kazino, onda nemoj da igrate, uđite, pa to što ste zaradili, vratite nazad, pa to što ste zaradili, 50% ponovo pretvorite, recimo, u zlato ili nešto, a 50% se kockajte. Pa kazino. Evo, znači, šta oni sad koji su ušli na 70, danas je 60 i tako dalje. Prema tome, istovremeno kaže, fiat valute ove su nerealne. Pa čekaj, je ovo realno? Zato sam ja više pristalica toga da mi pokrenemo u Srbiji domaću proizvodnju. Kada na TV Svetlo vidite onoga domaćina kod koga smo bili, koji ima 100 prasadi, a ima prostora za 1000 prasadi, jer na svakom gubi po 20-30% i to je neisplativo. Kada u ambaru bude 200 krmača, kada u farmi bude 200 krmača, kada bude u tovu 70 bikova, e onda njemu ne treba dolazak u Beograd. Njemu ne treba da bude zaposlen u nekoj beogradskoj, lažnoj stranoj kompaniji i da radi i da bude rob. E to je budućnost i mi nudimo ta operativna rešenja. Branko, hvala puno na svim mojim informacijama i predlozima i hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala tebi. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Branko Dragaš. Do sledećeg viđenja, svako dobro.